No daleko čuveni pirotski vašar po tradiciji će i ove godine biti organizovan u vreme slave Velike Gospojine. Pojavile su se glasine da će lokacija u Prisjanskom naselju biti promenjena. Direktor javnog preduzeća Komunalac Boban Tolić to demantuje. Naravno da nije istina. Vašar će biti ovde i ove godine, verovatno i narednih godina, vidjet ćemo, ali ove godine svakako vašar ovde. U toku su poslednje pripreme za vašar. Ide tu prvo košenje, tretiranje terena, ide tretiranje protiv krpelja, raznorazne radnje koje od nas traže nadležne inspekcije. Juče je upuštena voda u ovaj naš vodovod, uzorkovana je, za 4 ili 5 dana ćemo znati da li je ispravna za pića, trebalo bi da, pošto je na gradskom vodovodu. Posle 5 godina promenjene su i cene zakupa vašarskih parcela. To se cena tiče, ove godine smo ušli u neko povećanje od 5 do 10%, 5 godina nismo povećavali cene, eto, i zbog neke inflacije i eto, svuda je u Srbiji. Konsultovali smo se sa ostalim kolegama koji organizuju vašare, podignuta cena, tako da će biti eto, 5 do 10% neko povećanje, što smatramo da nije veliko. Jedini pristup vašarištu biće preko nadvožnjaka na Prisjanskom putu. To podrazumeva i veće gužve, ali Tolić veruje da to neće smetati onima koji vole pirotski vašar. Prve tezge i prve goste na vašarištu treba očekivati 25. i 26. avgusta.